Nažalost, mislim da ne, zato što nekako već sam pomenula da upravo su ta prava koja nekako osvojamo krhka i da ona nikada nisu, da nikada jednom osvojena, da ne mora da znači da će tako da se nastavi. I upravo je važno nekako da svest o tome šta je osvojeno, da to može nekad u nekom trenutku da se ospori. To smo videli sada poslednjih meseci kako to u različitim državama može da se desi. Tako da čini mi se da moramo stalno negde da motrimo i da budemo na nekom oprezu šta se dešava, jer i da se stalno nekako da vidimo i koje su to prakse možda bile koje su donele neki boljitak i koje su donele neku vrstu oslobađanja i ravnopravnijeg učestvovanja, i da nekako stalno insistiramo na drugačijem društvu, na drugačijem i ravnopravnijem društvu. I ono isto kada možemo da postavimo pitanje za koga je feministička borba gotova. Mislim, imamo različite probleme u različitim delovima sveta i mislim da ta solidarnost koju svedočimo i koja nekako je i aktuelna i svesnost o tome kada kažemo mi, ko smo to mi i zašto se to borimo, tako da čini mi se da teško da će feministička borba biti jednom gotova, ali neka pomeranja će se svakako dešavati. Moj neki lični utisak je da trenutno živimo ta previranja i da ih nekako snažno živimo i doživljavamo. Tako da negde je važno i da se menja sama arhitektura društva i patrijarhat koji je nekako utkan u sve pore društva. Ja se tome najiskrenije nadam, zbog toga što smatram da feministička borba nije cilj samo i sebi. Ona zaista ima za cilj da proizvede ono zašto se zalaže, dakle nekako drugačije, slobodnije i jednakije društvo. I u tom smislu zaista želim da verujem da će doći trenutak u kojem će neka generacija žena i muškaraca reći sa ovim je sada završeno. Kako će izgledati to društvo i dalje je dosta teško ili možda čak i nemoguće reći, zbog toga što mi svet posmatramo i dalje iz one istorijske perspektive, znajući šta je iza nas i videvši šta je ono što se dešava sada, što je drugačije, ali nedovoljno da bismo rekli da je za feminizam došao kraj. Najzad, čini mi se da jednu stvar možemo sa sigurnošću da kažemo, koja jeste neka vrsta lekcije vremena u kojem smo, a to je da nekakva suštinska jednakost i sloboda koja će doći kada više feminizam ne bude mesto ili kada on više ne bude potreban, neće biti zagarantovana isključivo zakonima. Dakle, neophodno nam je da imamo i neku vrstu praktičnog, življenog feminističkog života, a ne samo ono što bi bilo pohranjeno u zakone, jer to što je pohranjeno u zakone vidimo da može da se lako da se vrda oko toga s jedne strane, a sa druge strane i da zakoni vrlo lako mogu biti promenjeni i na taj način ono što je da se smatralo da je tu, da je naše, da to može prestati da bude tako. Ja verujem da može da bude bolje nego što je sada. Da li ćemo doći do neke tačke gde smo ovo prevazišli? Bilo bi zanimljivo da se bavimo time da razmenimo recepte i pelcere za cveće, ali pre svega mislim da je važno da tražimo konkretna rešenja za današnje probleme koji su na jednom preseku uništavanja ideje ljudskih prava, jačanja desnice kome svedočimo i klimatskih promena. I treba da tražimo nešto što će sve te probleme kreativno napadati, da imamo smisla za humor, da se u svemu tome družimo, da ne zaboravimo da se zagrlimo i da pravimo žurke, ali da i ne zaboravimo šta se sve dešava oko nas za to vreme, besni rat u Ukrajini, druge jezive stvari se dešavaju.
da preživimo mi sve to, pa je već neka pobeda. U ovom trenutku to deluje malo nezamislivo, nažalost, ali se iskreno nadam i sanjam da će taj dan jednom doći. Pa ja se nadam, ali otvorit će se neke nove borbe za te neke nove generacije. Ono što već sad mogu da kažem da je fenomenalno, da su devojke, mlade devojke danas, mnogo bolje, mnogo nekako naprednije nego što smo mi bili, nego što su njihove majke, bake i tako dalje. Izuzetno se vidi neki napredak i vidi se da ženama zlogrdilo da neće da trpe i da to otvoreno kažu i da kažu da one ne negiraju i da ne krive sve te nas i starije koje nismo nešto promenile, nego se jednostavno samo nadovezuju i samo idu dalje i to je nekako ta ideja da iza svake žene i svake njene borbe stoji neko selo nekih žena koje možda nisu uspele i to je užasno tužno da mi nekako planinarimo po tim nekako ženama, ali mislim da nekako neće biti zaboravljeno.